Meteorolog Đorđe Đurić najavio sneg u Beogradu u sredu ujutru. Poslednji sneg u Beogradu u prošlosti je bio 22. aprila. Ima još uvek vremena. Dobra vest je da nas za vikend očekuje već pravo prolećno vreme. U sredu ujutru se može desiti da se delovi Beograda zabele, ali će se sneg vrlo brzo topiti, rekao je Đurić. On je rekao da ne očekujemo najtopliji let u istoriji, ali da je još prerano o tome govoriti.